Ideja za stipendiju je došla od nas koji smo studirali u inostranstvu, gde smo videli da se velikani akademije u suštini poštuju tako što se u njihovo ime zaveštavaju stipendije, ili nagrade, čime se zapravo daje uzor budućim generacijama da i oni jednog dana mogu da postanu velikani koji na neki način će da žive mnogo duže nakon svog, kažemo, biološke smrti. Mi smo imali tu veliku čast i privilegiju da kada je profesor Taboroši preminuo, smo se obratili porodici koja nam je dozvolila da u njegovo ime možemo da zaveštamo jednu nagradu koja bi se godišnje dodeljivala najboljem studentu koji se bavi oblašću njegovog uskog istraživanja. Profesor Taboroši je naime bio pionir u ekonomskom pravu, privrednom pravu u Srbiji. Verovatno je uveo, od kad smo krenuli u tranziciju, neke od najinovativnijih stvari u smislu nauke, izučavanja i pristupa i želeli smo da podstaknemo sve mlade koji se sličnom oblašću već bave na osnovnim studijama, da znaju da je njihov vredni rad prihvaćen i da ga neko nagrađuje i materijalno, da im damo jedan uzor da vide kako to izgleda kad se velikani stvarno poštuju.